dakle ovako. Viktor, znači ja danas igram Raymana, ali Viktor mi određuje šta da radim. Naprimjer, ubi ovo, ne ubi ono, uradi ovo, ne uradi ono i tako to. Znači, uđi u ovaj level, ne uđi u ovaj level i tako to. Ili nešto tako slično. Da, tako. Znači, određuje mi šta ja da radim u Raymanu. Sada idi do heroja. Kao može da bira koji će heroj da bude. Dobro. Izaberi Raymana. Običnog ili ovog? Ne, onog ninja. Ninja, dobro. Znači, bukvalno... Ovog, sam skočiš. Bukvalno, on meni, evo kao što ste vidjeli, određuje šta ovaj... Okej, okay, znači da trčiš. Ajde, požuri malo. Tifo! Sad idu u prvi. Idu u prvi onaj level. Ovaj sa zmajem. Da, ovaj sa zmajem. A majem? Ajmo, nemoj da se glupiš. Dobro, što sad... Oćeš... Sad ideš u treći level. Ne, čekaj. Ovaj, da, može... Taj. Gori. Samo da znate, Viktor je već sve osvojio, ali... Ne, nisi, idi tamo. Nisam. Mislim da tamo ne. A, ne, tamo nema ničeg. Ne, sve si uzeti. Okej, sada kreni. Uništavaj ovo. Sada uništim. Nemoj to da, to što ti pokazuje, nemoj da radiš. Uništi ovaj košta. A šta kada to uradim? Ma nemoj to da radiš. Mogu da probam sam. Ajde, probam. Ali to ti je da slikaš. E, dobar. Da, super je, ali nemoj to da radiš. Mogu više. Možeš da slikaš, ali nemoj. Ema, izađi s toga, klikni. Da. Dobro, sada uništi to. Da uništimo. Sada skoč, pokupi one, pokupi ove. Pokupi ti ili ideš ovako. Ema, moraš da pokupiš sve. Dobro. Sada ideš, dobro, ne moraš da skrećeš. Sada uništi, nemoj da uništiš ova jaja. Uništi srce. Kako mi ova jaja daju ove? Pa daju ti, ali ja ti kažem da ne možeš. Dobro. Ima samo kad ti ja kažem, ti to uradi. Znači, to otprilike kao... Idi dole! Idi dole, skroz dole. Čekaj, hoćeš da pokupim ovo ili... Pa da, pokupi. Pokupi. Samo skoči. Dobro, idem dole. Sada pokupi onaj množić. On je gore. Gore. Samo skoči. Onda skoči tamo. Toci! Šta ti je? Ne moraš da se zaletiš, ima. Samo ta... Ma, ne znam što da pređeš. Si normalno ti. Ha, tako. Uništi ova jaja. I idi gore. Upa, idi gore. Gore? A ne, gore je ovo, to sam ja uništila. Okej, uradi to. Uradi to. Inače da znate, samo da kažem. Znači, ovo gde vidite, ove kao ploče, kao platforme, gde su šiljci, tu ne smem da stanem. Ali gde su ove kao obične drvene, tu smijem. Znači, i ja treba da pređem, na primjer, preko zvezdice, to je sad šiljci, moram da pređem preko da bi mi se pojavila platforma. Znači, to tako funkcioniš. I treba da sad... Ne, trebaš da kada prođeš pored ovog znaka, on ti pokaže ili... Izvinite na ovome, ali Viktor... Sada ideš na krug. Ideš na krug. Dobro, vidite sad. Znači, ja moram da... Ne smeš da pogrešiš. Dobro. Idemo na ruku, jel? Na ruku. I... Opa. Kako je double jump? Ne može. Nema, idi na ovaj drugi. Koji? Na ovaj drugo. Uf, ali to je ono zeznato. Ajde probaj. Ako umreš, nema da. Dobro, dobro da si... Onda... Ema, ne možeš double jump, ali možeš ovako, ovako. Aha, da, vidi stvarno. Ovako i... Da, i sad samo uništi na gore. Da, ja sam već skupio tu. Opa, inače da znate, ja sam već prešao ovaj nivo, pa ima skuplja ove male. Da, samo da bi ovaj...
Pošto vidite, ovu kraljicu je već bila tu kada je Ema ulazila na vrata, to znači da sam ja prešao već to. Znači, ovo samo ponovno. A Ema, možda možeš da igra neki nivo koji ja uopšte nisam prešao. Ako ja kažem. Ali za sad joj nisam zavisi. Rekao. Idi po ovog malog dole. I ubi ovog vešta koji maltretira ovo. Ba, prvo idi po ovog malog. Umrala si. Dobro, ajde opet. Aha, imam srce. Okej. Sada ubi njega. Okej. I sada ideš tamo da pokupiš ovog malog. U redu. Do sada vi... Sada trči. Trči i udaraj. Okej. Znači, ne smem da zastanem. Kad ja kažem sad, ti zastani. Dobro. Ajde, kreni. Trčiš i udaraš. Samo trčiš i udaraš. Opa. Sad! Ne moraš više da se trčiš. Samo preskoči to. A, gore imaš novčić, nemoj da ga pokupiš. Ali pokupi ove malo u kavezu. Kako? Kad ti priđu, moraš da ih pokupiš. Ha, vidiš da se ovaj podiže. Hop, šut. Moraš hop i šut. Uj. Baš je zezno. Pa jeste, Rayman je teška igrica. Pa zašto on meni ode kad sam ja? Zato što si zakasnila, ti nisi bila tu kada... duga priča sad. Idi pod dola, oni nosiš. Nemoj to da... Zapravo možeš. Ajde. Znači hop i na gore. Aha, na gore. Evo, sad će on... Kad ti priđu, da. Hop i šut! Nije došao. Ajde. Nije došao ništa. Što? Yes! E, sad idu dole po onaj novčić. Lako. Evo, siđi ga. Pa imaju ove stablike. Čudno je. Okej. Može da te ubije, Ema. Može da te ubije. Pazi malo, budi pametna. Ja sad odavde što je glupo. Nije glupo, nego je teška igrica. Vrati se tamo. Ne smeš da se glupiraš. To ti je izgled. Možeš da trčiš. Sve vreme. Da, sve vreme. Ali moraš da... Sve do kraja videa. Da, do kraja videa. Možeš malo ponekad, a moraš da trčiš sad. E, sad. Ne moraš. Sada upadne do ovu rupu. Ali da ne pipneš ništa. Upadne do ovu rupu, dobro, to se skupila, ali upadne do ovu rupu da ne pipneš ništa. To. Pipnula si malo, ali... Trči! Ovo možeš da trčiš. Da pokupim peču. Pokupi tog malog. I brzo, op. I sada ideš onako. Znam. Sad! Ideš, op. Ovdje krenuš tamo. I ščupaj ovo. Eto što ti to... Daj srce! Ne, već si imala srce, to ti samo daje ove male. E, sada... Ne, nemoj da udaraš. Nemoj da trčiš. Prestane da trčiš. Da pokupim. Nemoj da pokupiš. Samo ide dalje. Nemoj to je. U stvari pokupi to jaje. Ali znaš na koji način? Moraš da skočiš i na dole da udariš. Dobro, skoči. Čekaj. Ali moraš odande. Skočiš i udariš na dole. Znači dole i udariš. Eto već. Sada moraš da pokupiš, ne smiješ da pokupiš ovaj poslednji. Moraš samo da pokupiš ova dva. Moraš samo da ideš brzo. Moraš da trčiš. Ajde ne po... E! Opa! Vidiš, imaju kapljice pa si brzo šest. Da. Hop, šut. Ajde, hop, šut.
smiješ, ne smiješ da umreš. Ovdje ne smiješ, dobro. Mislim da će to biti lako. Ne smiješ da pokupiš onog malog. Ne smiješ da pokupiš onog malog. Aha, dobro, dobro, nisam razumela. Nisam ne čula. Ja sam nekako prekrasna. Ne smiješ da pokupiš to. Nemoj da šutiraš to. Pusti je da pukne i sada, sada razvali, sada trči i razvali ga. Moraš sve iz početka, ajde. Aha. Ali dobro, ne trčiš toliko daleko. Da šutneš, znači to, da šutneš. Ne, to ne šutneš i trčiš i šutneš. E tako, opa! Da pokupi ono. Pokupi, sad ću ti kažem samo što da pokupiš. Znači možeš samo da pokupi, biraš. Dobro, biraš. Ajde, nisi morala novčić. I novčić da ti daje jednako, tako da možeš... E, sada ću morati sve ispočetiti. Nemoj to. Znači, dobro, znaš. Pa trčeš tu, bravo. Pa ne moram ni da ti govorim, ti su sve zapamtila. Ajde, izberi. Drugac, sad se vrati, ali da ne umreš. Moraš da ne umreš. Okej. Nemoj, mislio sam da ne, ali možeš, ajde, šta hvala. Nemoj da ubiješ, ubi ovog, a nemoj da ubiješ ovog. Ne, na ovog skoči, a ovog udari na onako svom snagom. Nemoj. Onako sam... Sljedećeg udari svom snagom. Ovog? Sa, ali on... za njega će mi trebati onaj... Ne, neće ti trebati. Neće ti. Tu je blizu kraj. Vidi, on kada zamahne i sad ga udari sve snage. Sad, tu, bravo, baš u trenutku kad je trebalo. Vidiš, tamo ti je, ali nemoj da ideš odmah tamo. Evo, smijem ja da plivam, smijem da plivam. Naravno, što da ne. Ali nemoj da ideš odmah. Ajde, skoči gore. Tu. Sada, sada pokupi to, pokupi sve te. Dođi do kralja. Dođi do kralja. Da pokupi novčić. Pokupi novčić. Ali nemoj da ideš kod kralja. Što ne mogu da pokupim? Možeš, samo moraš odavde do ovde pa to. Ne, ušla si, moraš da se vratiš. Ne možeš da se vratiš. Moraš da umreš. Mora da te ubije ovaj. Zato što ćeš onda... Ajde, ubi me. Ubite, ide, opet. Tako, i sad ćeš vidjeti sebi. Evo ga. On ti je dao srce. Ne, nije ti dao. Ali ne možeš da pokupiš onaj novčić gore. Idi samo dalje. Idi dalje, tamo. Nemoj da umreš. E, to. I sada, ja ide, dola sada ideš dola u vodu. Pokupiš sve ove biljčice. I nađeš ono što je potrebno. Evo ga ovo. Pa, Ema, rekao sam ti da imaš nešto tu, tako da otprilike odu sam ti pola. Tako da, ajde, ide gore. Sada možda ona osvoji zlatni, ali vidjet ćemo, ja nisam osvojio zlatni, tako ne. Pa moguće neće da ne... odvojiti, neće osvojiti. Zato što sam propustila. Zato što si, da, zato što si propustila, ja ti nisam dao, evo 425, ali ja sam već prešao, ja već tu imam trofej zlatni, pa, tako da nema veze. Okej, sada ulazim u drugi nivo. Sada, da, sada, sada ne ulaziš u taj, pređi u drugi nivo. Ovdje? Ne, ideš skroz tamo. I ono, ideš mine gallery. O. Ne to. A, gallery. Mine gallery. I stanem ispred ono znači. I ideš, sada ideš u treći nivo. Ovo! O, to ja prelazim trenutno. Skoči u to, da mi pređeš jedan nivojčić. Jel, hoćeš to da pređem ili? Pređi to i skupi mi kralja. Nađi mi kralja tu. Da počnem. Pretvorit će tu patkicu. Izvinite što sam prepričao. Ja sam već igrao, ali izvinite.
Baš sam slatka sad. Izvinite što sve vreme govorim, ja mi ne pričam sa vama, tako da. Sad, dole ti je pod, možeš da siđeš slobodno. Mislim, moram da je govorim, zato što... Digi, digi. Šta će ovaj da mi uradi? On će da te ubije sam, mislim. Jesu kao one veštice u prvom. Bled. Pa da, tako, otprilike, ja, tako, samo što... Kako udara smije. Da, to ti je patkica ko šećer. To ti je patkica ko šećer. Beži, bro. Dobro, znači, sada je došao ovaj mali. Ali nema njega da ko... Zapravo... pokupi ove male i nemoj njega da pokupiš dok ti kažem sad. Nemoj njega da koristiš dok ti ne kažem sad. A kako da pokupim te male? Pa skočiš ovako, Ema. A, da, da, izvim. Ali moraš da poletiš. Da, moraš da poletiš kada se leziš. Da. Kako? Pa lepo leti. Leti lepo. Kako, na šta? Aha, ne, stvarno. Rekao sam nešto. Dobro, i? Sad... Moraš, brzo da. Ta torta se popunjava, tako da moraš pre nego što se popunja. Sada ćeš da vidiš. Aha, vidim da. Pokupi to. Pokupi to gore. Samo udaraj. Sada idi gore, nemoj da koristiš ovog, nego idi gore. Koga? Vidi, priđi malo tamo. Opa. E, tu, on ti koristi tu, ali ti nemoj, nego idi skroz gore. O, na ovo. Kako? Ideš od tamo, ideš odavde, pa skočiš na tamo. Ali letiš dok skočiš na tamo. A kako greš se da... Hoćeš ja da te pređem? Ne, ne. Pa očigledno ne znaš da me shvataš. Kako? Ajde. Skočiš ovamo, ono, znaš, hop, o zid. I onda letiš, dođeš ovde. Ovde na ovaj vrh. Ali ne tu. Ne tu. Znači ovako i onda u tu stranu. Tu! Ovako. Hop! Tu sam. Hop! I sada ne moraš da, moraš da pokupiš. Moraš da letiš i da pokupiš ovog poslednje. E, može i tog prvog. Mogli si i poslednjeg i prvog. Sada koristi ovako, njega. Ovako? Ne, trebaš gore. Gore. Aha. Seci dole. Seci dole. Kada on prođe dole, seci. Dobro, što? Ja ti kažem da tako seci. Što neće na krug? Na krug. Na krug. Sada ideš dole. Ma, samo... Kako bi? Nećeš umreti. Idi gore, ajde. Gore. Gore, pokupi ovo. Šta? Idi, vrati se tamo. Vrati se tamo. Reci me da seći gore. Da seći gore. Pokupi ovo što svetli. Okej, sada... Sada se udari na dole, kada dođeš do tog mozga. Aha. Znači, idemo... Hop! Da, to ti je bio zadatak onako. To sruši, to jest to pokupi. Dole. E, tako. Uzmi to. Sada ideš ovamo. Gde? Ovako, da pokupiš ono tamo. Ema, kad ti kažem zid, onda skočiš ovako i ovako. A šta da pokupim? Aha, ove. A znaš, znam možda kako možeš. Ne moraš tako, nego dođeš do onog zida tamo, zid i pokupiš ih. Tut, zid, onaj tamo i pokupiš ih. Zid, ne mogu. Ne moraš da ih pokupiš. Dobro. Sada sečeš gore, da ne umreš. Huj! What? Brzo. Trčiš. Opa! Udariš ga! Sečeš. 3, 4, sad! Sad! E, sad ga uhvatiš. Požariš gore!
Ali ne, hoću ja, ovim putem ću sad tu ću da probam. Ne možeš, moraš drugim putem. Kuda? Šam se, možeš tim putem. Ovdje mi je lakše. Pa jeste lakše, ajde. Rekao sam ti da se ne glupiraš. Ali ponekad mogu. Skačeš na gore. Znači kada on prođe gore. Sad! Au, zarobila se. Nisi trebala cijelu. Znam sad. Sad ću da uradim. Moraš restart level. Ne! Mogu da se... Može da se uradim. To ti je isto ko restart level. Samo dođeš do čekapu. Realno da ti je tu čekapunit. Znači, kad ja kažem sad, sećaš kad kažem opet... Ne, imam ideju. Sad, onda prestaneš. Sad. Ne. Sad, prestani. Sad ideš dole. Pokupiš. Čekaj. Ne, moraš da skočiš gore. Dobro, znači sad sam razumela. Ajde, sad možeš sama, sad ne moram se pomožem. Okej, ajde. Uj! Sad kad on prođe, sad! Čekaj. Sad! Na krug, sad! Ne, palo te dole. Dobro, a to nisi morala pokupiš. Sad moraš da dođeš... Ne, tu. Sad moraš da dođeš na ovaj mozak. Samo dođi na mozak. Da pokupiš to. Da, pokupiš to. Sečeš ovako. Kad prođe pored ovih, sečeš. Sečeš. Trči. Ne. Sečeš. Trčiš. Dobro. Sečeš. Sečem. Uzmiš ovo i pogadiš ga s tim. Ne, nema, nisi trebalo to uradiš. A šta uzmem? Nema, uzmeš ovu mandarinu. Ovo što iščupaš iz zemlje i onda ga pogodiš tim, pošto možeš. Ali nema veze, sad kad imaš srce, to ti je jednako, tako da samo ga udari. Sad sečeš gore, kad dođe gore. Znači sad ti... Ne, celo, sad sačekaj da torta izraste. Sada imaš dodatak da igraš sama, a ja idem do toaleta. Znači ti sad možeš da igraš kako hoćeš, kad se ja vratim onda ti ja zadam. Ali možeš da pokupiš to za početak. I onda igraš sama. Znači ovako, ja ću sada da isečem. Ako vidite ovaj đošak koji nije špic, nego kao malo je zaobljen. Ja ću sada uzmem i tu da isečem, da bi meni palo malo te neko od mene i da ja mogu samo da uništim to. Znači, 3, 4, 7. Ali nisam trebala toliko da isečem, pa ću ja sad da odem tamo. Vratio sam se. Ajde dođi tu, pokupi ono. Ajde. Idemo u čipi! Sad ideš gore, sad moraš da pokupiš ovo. Znači samo sečeš gore. Opet ti propade. Idemo u blingu pi! Ne daš tortu da sečeš. Ajde, trčiš do tamo. Ne more. Mora. Da pokupim ovo. Pokupi. Udesti po! Sad pokupi ovo. Ako ne uspeš, nema veze. Samo sad! Sad! Eto, uvek ti na neki način ne uspeš. Ajde, trči tamo! Ma, trči tamo! Zašto? Zato što ti ja pričam! Da.
Ne smiješ sad da se popiraš. Da pokupim ovo ili ne? Ajde, pokupi ako, kako znaš, ako ne pokupiš. Ali sam ja otiš. Nemoj to da kupiš, ajde uvek kad to kupiš onda umreš. Nemoj, samo prođi pored toga, trčiš sad. Skok i na ovu vodu. Sečeš, hop, sečeš kako znaš, trčeš, sečeš na dole, sad izvadi ovo i da ga ubijem tako, znači izvadiš ovo i šutim nešto peče. Sad imaš i srce i ubila si. Ali ja sam skontala kako sad ovo, ja ću ovde da isečem. Razumeš? Znači, kao što sam ovo objasnila malo pre dok je ovaj išao da piša, ja sam ovo objasnila, znači, isjećat ću ovaj zaobljeni malo ćošak, a ne ovaj špicasti, evo, malo ću otići. Vidiš ovaj špicasti i ovaj zaobljeni, ja ću... Zaobljeni ćeš. Dobro, ajde, probaj. Ma da, mislim da ti neću biti. Ajde, uspjela ću. Da na neki način dođeš tu. Ali tako ne možeš, tako ti neće uspjeti. E, gotovo sad. Ne mogu sad ovo da pokupim. Sad stavi dalje. Ja sam ga već pokupio samo. Vidi to što kao. Već palo. Rekao sam ti 5 puta, nemoj da se glupiraš. Sad ne možeš do kraja vidjeti da se glupiraš. Samo možda pričaš. Idi gore do kraja. Moram samo da sačekam da mi se ovo popuno. Da, jeste. Evo. Ede. Čekaj. Možeš da se glupiraš kad ti kažem sad. Ili kad ti kažem glupiraš. A ne, to je kraljica. Da, ja treba tebi... Ovo je teško. Zato što ti moraš da presečeš kad je ovdje. I brzo da pređeš. Znači kad je tu i brzo, na brzom brzinom da pređeš. Ajde, sad! Ajde, ajde, može, može! Dobro, ajde. Može! Ajde. Sad! Ajde, brzo, brzo! To. Bravo. Kad dođeš do tog tanira, ajde. Opa! Ajde, ako možeš, ajde. Sečeš sve, sečeš sve. Ne mogu sve. Da, možeš. Zašto? Jel, treba da dole da padne. Sad? Ne misli tako, okej, ne moraš to da kupiš, ajde, idu tako. Ko je? Kude je? Moraš da letiš da kupiš. Dobro, može tako, ajde. Možeš da pokupiš ovdje ovdje. Ajde, shvati. Ajde, shvati zidić je u pitanju, shvati zidić je u pitanju. Bravo. Sada sečeš onako kako treba. Sad! Ajde. Ajde. Sve vreme držiš dok. Eto što ti radiš. Pa ti meni kažeš sve vreme držim. Ema, sve vreme držiš kad je na tačno. Da pokupim ove. Pokupi još ove dva. Da mi sad više. Sada sečeš tako da se ne ubodeš na ove bode. Svati sama kako. Čekaj. Pogrešno do ume. Pa znaš šta je? Na krug. Uvijek je na krug. Znam. I kako sad? Izbaci. Pa krug, držiš krug kad je na tačnom. Sad. Držiš. E, tako to... Savršeno se uradila. Zagubila se srce. Možda je potljekala. I seci sve, pa nemoj ovo da... Ajde, seci sve.
skočio ovo što ne treba. Tako. Ne, dobro se. Ali pokupi novčić. Dobro. Ajde, trči. Digi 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 digi. Rekao sam ti da pokupiš samo ono tri. A ovo to je sve. Ti mene naslušaš. Ajde. Dobro, to možda uspješ. Mislim, dobro si. Aj! Ajde. Samo ovdje moram. Ne. Sad ću samo to. Kaj me zgromite pa ćemo? Pa ne znam, ja prvi put igram. Bum. Ovo ti je ne znam koji put da igraš. Ali ja nisam igrala ovaj level. A, dobro, ajde. Idi level. Da idem? Ne, idi, ja idem za ovo. Dobro. Exit level. Ajde. Tako. Yes. Dobro. E, trčiš. Znači, sad sam izašla. Ideš do mog nivoa da sam ja stigla. Ode. Ne, ja nisam stigla to. Ja sam prešla to. Ja sam stigla. Ja sam to prešla, bravo. Od. Ja sam stigao, ja nisam igrao to, ali sam stigao do to. Od prilike. Hajde. Ja moguće da ću ja sada ovo prvo da igram, dobro. Da, ali ti nećeš uspjeti 100%, zato što to pretišlo. Opet ovaj... Ja treba da budem žabac. Yeah. Ne treba da budem žabac. To što je nazvatan žabac, ne treba da treba da budem žabac. Ne treba da treba. Uništi ovo. Kažu ti da trčiš, ali... Ne. Ema, ja te kontrolišem. Dobro, pa kaži... Pa, rekao mi da trčim, ja trčim. Oj, sad siđi dole! Ema, siđi dole. Dobro, pa nisam znala. Rekao sam ti nešto. Sad nećeš imati vremena da siđi dole. A opet prolazi. Siđi dole. Znam, možem da te ubijem. Ajde, to kupim ja. To ti je prvi na listu, ja mislim. Da, to ti je prvi. Ajde, hodi vlata. Udari ga. Sad ti kaže da trčiš i ti ne moraš da trčiš. Na, moraš da trčiš. Aha, moraš. Ali pokupi ovu, za početak, pokupi ovu pečušku. I onda trči. I onda počnem da trčiš. Tri. Nisam znao da je to. Samo udari ovog i počni da trčiš. Dobro, ajde, nije bitno, ajde, nije bitno. Znači, sada ideš dole. A zašto ja nemam srce više? To me nervira, znate? To me nervira. Ti lepo kažeš, ubit će me i onda posle ti nije jasno kako me ubije, kako me ubije. Pa... Ubit će se, sad, kad ja neću da me ubije, onda me ne ubije. Ali, kada ja kažem ubit će me, onda me ubije. Pa. Ajde. Oh, yes! Nemaš više torte. Sad si mogla da prođeš. Ali ne može kad ti ne znaš da igraš. Ali ja čekam. Da, čekaš, a sad si do dva put mogla da prođeš. Da se popneš i da prođeš. Uvek me ubije. Zato što ne znaš da tučeš. Ja pritisnem kvadrat. Da, pritisneš kvadrat. Ja mogu i ovo, znaš. Mogu i ovo. Bolje da ne igraš ta igra. Ema, ne igraj te igra. Ide, ja igraj tlava. Pošto očigledno ne znaš da igraš ta igra. Pa nisi ni ti igrao. Pa ja bi znao da pređem.
u 10. pokušaju. Ne znam, ovaj prvom samo... Samo ti ne znaš. Ajde, Ema, hreni. Koji? Igraj na prvi level. Koji prvi? Igraj na prvi level. Pa šta je ova žaba? Nemoj tu da ulaziš. Ovaj? Ne, prvi level. Ovaj? Ne, nije, to nije prvi level. To, ovo ti, to ti je treći level. Igri prvi level. Zapravo promenili... dobro, ajde, ne moraš. Jel ti se sviđa taj lik? Mhm. Onda ne moraš. Idi u ovaj drugi nivo. Ne, idi u ovaj treći nivo. Ovaj. Pa da, taj sam prešla. Da, taj si prešla, da. U taj. Ne. Da, u taj. Samo ga uništi i on će pasti. Moraš da skačeš na ovo. Ma, moraš da pokupiš sve ovo. E, tako. Ajde. U redu. Zašto neće? Zato što moraš da se zaletiš. E, tako. Da, možeš da udariš. Sad će da ne dođe. Da, sad će... Ćao! Ćao, dođi! Ćao! Tako, tako rejme. Da, kao dođi, čao, čao! Ćao! Da uništi? Da, nemoj da uništiš. Skoči na ovog i onda preleti i skoči na ovog. Znači, skočim na prvog i onda preletim drugog. Na trećeg. Da. Na trećeg. Znači, skočiš na ovog. Bravo, ali ne, moraš da uđeš. Ajde, ubi tu. Dobro, mogla si pa. Ali, gledaj se, ajde. Češkaj ga. Češkaj ga pa obačim. Okej, bitno je da ti podigao. Sad da pokupi ovaj notić. Dobro, nabrzo da se vratiš. Ajde. Šutni tog, uradi ovo. Sad pokupi. Pa ima, lepo ti kaže. Ideš najmanji, pa srednji, pa najveći, pa pokupiš ovo. Ne možeš. Ko može to bio? Ovaj ovdje. Ona, trono ga. Da, ali Ema može da ima. Da ga to htije da umre. Ubi me, molim. Samo ja sada se ubijem i pošto mi moramo da krenemo sada, ono kao sanja. Dobro, ajmo, moramo samo ono se kao ubi. I da večeramo. Samo se ubijam i stvariš se ovo. Moramo ono kao i da večeramo i sve, pa...